Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, Katarina Ivanović, moja gošća, ispred Astre. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Odlično, hvala na pitanje. Dobro. Tema jutra je svakako tema o kojoj ćemo pričati. Pre svega, kako da se zaštitimo od trgovine ljudima? Trgovina ljudima je postala sad, ne postala u stvari, od uvijek bila globalni problem koji jako, kao jako profitabilna delatnost, jedna od tri najprofitabilnije pored trgovine drogom i trgovine oružjem. I problem sa trgovinom ljudima jeste što proizvod jeste ljudsko biće koje biva eksploatisano na različite načine. Bitno je da ljudi budu svesni i da se klone tih predrasuda koje postoje, da su to samo neki tamo druge devojke i drugi muškarci koji bivaju eksploatisani i da se to ne dešava ljudima u našoj okolini. Ali na osnovu iskustva Astre mi možemo vidjeti da profil žrtve ne postoji. Mi ne možemo reći sad ova jedna grupa je rizičnija. Da, mi se obraćamo mladima u našim preventivnim aktivnostima zato što su mladi jedna od ugroženijih grupa, ali to ne mora da znači da postoji određeni profil. To jest da za neku grupu ljudi možemo reći da je ona bezbedna i da ne treba da se štiti od rizičnih situacija koje mogu uvući u lanac trgovine, a za drugu da nije. I uvek u svojim preventivnim aktivnostima se trudimo da pokrijemo što širu ciljnu grupu, to jest što više ljudi da obavestimo da postoje različiti načini vrbovanja, da postoje različiti načini ulaska i izlaska iz lanca trgovine ljudima i da trgovci sve više biraju suptilnije metode, to jest sve lepše upakuju svoje ponude da vi ne možete na prvu loptu i da vidite da li je to trgovina ili nije. Najčešće su to ponude za posao koje sada evo, imamo i putem interneta, nekada je to bilo u štampanim oglasima, koje jako zvuče primamljivo i znamo kakva je situacija ekonomska u našoj zemlji i koliko su nam mogućnosti male, tako da nije nerealno da svaka osoba prihvati određenu ponudu, a da se nađe u nekoj vrsti eksploatacije. To ne mora biti samo seksualna eksploatacija koja je najrasprostranjeniji oblik, ali sada smo sve više se suočavamo sa radnom eksploatacijom i pogotovo muške populacije. Prethodne godine, 2014. Centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima je identifikovao čak 125 žrtava trgovine ljudima, od koga 80% su bili muškarci eksploatisani u Ruskoj Federaciji na građevini. Kako da znamo da ne nasednemo na... Moramo biti oprezni, moramo biti svesni da postoje takve ponude i jako dobro proveriti svaku ponudu pre nego što na nju nasednemo. U smislu da, ukoliko nam se nudi posao, mi Astra pored toga što vodi SOS telefon za pomoć žrtvama trgovine ljudima. Odmah da ga kažemo, 011-785-40, jeste. 011-785-40 i 0800-101-201, 0800-101. Kada okrenemo, kada pozovemo ovaj telefon, što dobijemo pozivom? Konzultantkinje koje rade na SOS telefonu pružaju sve vrste podrške osobama koje su ili preživjele trgovinu ljudima, ali pružamo i preventivno edukativne informacije o poslovima kojima se nude. Vi ukoliko nas pozovete, ukoliko ste preživjeli neke oblike eksploatacije, vi od nas možete dobiti kako psihološku pomoć, tako i pravnu podršku i podršku vojstva kroz institucije kako biste se ponovo reintegrisali i omogućavamo i socijalnu inkluziju u društvo. Jer osoba koja preživi neki vid eksploatacije svakako ima taj posttraumatski sindrom koji i treba joj vremena da se povrati u prvobitno stanje ili ponovo da se integriše u društvo. Također, ovo što sam pomenula, te preventivno-edukativne informacije se svode na to da šta god vas interesuje, a u vezi teme trgovine ljudima, da li je to provera poslova, provera određenih oglasa na internet, to nam se najčešće dešava, da nas osobe pozovu i da pitaju da li je taj oglas i ole siguran. Mi nikad ne možemo 100% da tvrdimo da li je oglas siguran, ali na osnovu određenih indikatora mi kažemo šta bi trebalo da se proveri, šta je rizično, šta nije, na šta treba obratiti pažnju. Mi ne nudimo poslove, to nikako. Znači, mi samo proveravamo ponudu koju vi nama pošaljete. Naprimjer, da li je rizičan. Također, na osnovu iskustva prethodnog, na osnovu velikog broja poziva, mi možemo da vam kažemo kakva su nama iskustva bila sa tom i tom agencijom. Da li ne bitno da li je to agencija za zapošljavanje i da proverimo da li ima licencu, da li je registrovana u
agenciji za privredne registre, da li ima licencu za zapošljavanje u smislu da može da posreduje prilikom zapošljavanja ili je to poslodavac koji se nalazi u zemlji ili u inostranstvu. Dajte mi neki primjer što ste skoro imali, što ste proveravali. Pa ne moramo reći naziv firme, ali dajte mi kako je posao bio. Mislim, mi ne govorimo inače o pojedinačnim slučajevima, a ono sa čime se suočavamo jeste da obično građani dobijaju ponude putem interneta i da su to ponude za posao u inostranstvu i najčešće su to poslovi za rad u kući, rad na građevini. Građevina je malo specifična oblast jer tu pripadaju muška populacija i to su obično ponude koje idu na osnovu individualnih posrednika, u smislu prijatelj mojeg prijatelja, kum, brat ili neki rođak. Bili smo svesni da su naši ljudi radili u Rusiji i da nisu isplaćeni, mislim, vratili su se nazad. Nije samo što nisu isplaćeni, to je jedan možda od najmanjih problema sa kojima se oni tamo suočavaju. Problem jeste što su bili na različite načine prevareni i u jako lošim uslovima radili. Suočavali smo se sa ljudima koji su radili samo sa jednim obrokom dnevno, koji su bili kažnjavani ukoliko ne poštuju kućni red, a kažnjavani su tako što im se smanjuje plata, na kraju dođe da prime vrlo malu sumu ili je ne prime uopšte. Da su onemogućeni da se vrate u zemlju. Moramo napraviti samo razliku između radne eksploatacije i radne eksploatacije kao trgovine ljudima. U mnogim dešava se često da ne može radna eksploatacija se svrstava u trgovinu ljudima ukoliko je radniku omogućeno da se vrati u zemlju porekla, odakle je krenuo, i ukoliko ne postoje svi parametri da se to kategoriše kao trgovina ljudima. Jako je bitno da se napravi ta razlika, ali da je eksploatacije bilo je svakako. Samo država treba da pronađe razloge kako, da pronađe uopšte načine i rešenja kako to da sankcioniše i kako uopšte radnu eksploataciju da tretira. Ako se nađemo u inostranstvu, u kome možemo da se obratimo? Da li je našoj ambasadi? Da, trebalo bi i pre nego što se ode u inostranstvo da se znaju određene preventivne mere koje bi trebalo preduzeti. I ono što često govorimo građanima i savjetujemo im da uvek obaveste prijatelje, najbliže rođake, gde se nalaze, na kojoj će tačno adresi biti, da se prethodno dobro raspitaju koji posao će obavljati, za koju platu, pod kojim uslovima, ko će regulisati radnu vizu kada se nađu u zemlji, da znaju adresu i broj konzulata u zemlji u kojoj odlaze, da imaju fotokopiju pasoša, iako ona nije validna ukoliko izgube pasoš, ali će pomoći konzulatu da lakše posedovaće podatke sa fotokopije. I ono što se pokazalo kao jako dobro u tim trenucima eksploatacije ili ukoliko ste vi pod prisilom i pod strahom, a ipak se javljate roditeljima jer trgovac ne želi da neko od vaših bliskih posumnja da ste vi u tom trenutku lancu eksploatacije, dobro je da imate neku sigurnosnu reč. U smislu da kada vi govorite sa roditeljima, ako kažete tu sigurnosnu reč koja će zvučati sasvim banalno, da roditelji znaju da ste vi pod prisilom u tom trenutku i da ne smete kažete... prethodno dogovoriti. Prevencija je jako dobra, mora biti jako dobro isplanirana, jako dobro... Mi sad u preventivnim aktivnostima ne želimo da zaplašujemo ljude da sada trgovci nalaze na svakom ćošku i da vrbuju sa svih strana. Ali zašto ne biste imali određenu dozu opreza? Kako biste bili u inostranstvo? I kako ste u našoj zemlji? Mi smo do sada, u prethodnih 10 godina, se suočavali sa trgovinom koja je internog karaktera. To znači da se eksploatacija i vrbovanje odvija u granicama naše zemlje. Tako da internacionalna trgovina više nije toliko zastupljena, s tim što, kažem, imali smo malu promjenu jer su radnici bili eksploatisani u Ruskoj Federaciji. Ko su trgovci ljudima? Pa trgovina funkcioniše po principu ponude i tražnje. I isto kao što ne postoji profil žrtve koja će biti vrbovana, tako i trgovci menjaju svoje načine vrbovanja, idu u skladu sa vremenom. Ukoliko postoji tražnja za nekim određenim poslom, oni će nuditi taj posao. Koristit će te metode vrbovanja kako bi privukli svoje žrtve i uopšte mlade ljude, ne mlade samo uopšte, kako bi privukli ljude da uđu u lanac trgovine. Jako je bitno da ljudi budu svesni da postoji mogućnost, svake osobe postoji mogućnost da uđemo u lanac trgovine, jer oni zadovoljavaju određene naše potrebe, a mi možda nismo svesni da oni žele nas da eksploatišu i da nas iskoriste na možda različite načine. Trgovina jeste jedan od najgrubljih kršenja ljudskih prava. Dešava se da nam deca nestaju, trgovina dece također.
Jako aktuelna, nažalost. Jeste. Trgovina maloletnim licima je bila u velikom porastu u jednom trenutku. Nakon toga je došlo do blagog opadanja ovog procenta, što ja govorim o statistici sada, identifikovanih žrtava. A postavlja se pitanje tu koliko ljudi i koliko dece nije identifikovano kao žrtva trgovine i nije prepoznato. A što se tiče nestale dece, ja bih samo spomenula da Astra, pored znači broja koji vodimo za žrtve trgovine ljudima i potencijalne žrtve, mi vodimo od 2012. godine i evropski broj za nestalu decu. To je broj 116 000. On se poziva bez pozivnog broja i besplatnog je karaktera. Oba broja su dostupna 24 sata tokom cele godine. I htjela sam da kažem da je ovaj broj nastao kao u sklopu mreže koja postoji u 29 zemalja Evrope i on služi kako bi roditelji ili staratelji deteta, a i građani, prijavili nestanak maloletnog lica. Dešava nam se i primamo veliki broj poziva u vezi sa nestancima, ali to su najprije nestanci dece koja beže od kuće i hvala Bogu, sa sigurnošću i bezbedno se vrate, ali suočavali smo se i sa roditeljskim otmicama. To podrazumeva da jedan od roditelja koji nema starateljstvo nad detetom uzima dete i kod sebe. I imali smo nekoliko primjera otmice od strane treće osobe, znači od strane osobe koja nije roditelj, ali one su jako retke, iako su mediji propratili evo nekoliko slučajeva koji su se desili, pa se možda čini da postoji veća opasnost od otmica, ali prema našoj statistici i statistici evropskog broja, uopšte mreže od 29 zemalja, ovaj vid nestanaka je najređi. Za sve oni koji sumljaju i ne znaju šta bi i kako bi 011 785 40 i 0800 101 201, u vremenima u kojima živimo moramo paziti s kim se družimo i kako razgovaramo i razgovarati sa decom i znati gde su i kako se kreću i gde se kreću. Roditelji moraju biti svesni svoje uloge i tu uvek napominjemo da moraju biti svesni svoje uloge i da jeste vreme tako kako jeste, ali uvek je dobro imati tu određenu dozu opreza, ne da se previše štite deca, da nema previše slobode, ali bi trebalo uvek da znaju i gde su i razgovarati. Pogotovo kada su na kompjuteru, na internetu. Internet, koliko ima mogućnosti, toliko ima i slabosti, tako da selektivno korišćenje informacija na internetu je jedno od najboljih preporuka ukoliko to i deca i odrasli, ne samo deca, znaju da iskoriste. Ukoliko želimo da nas put nanese u inostranstvo zbog posla, da vas pozovemo. Da, Astrin broj je uvek otvoren, linija, kao što sam rekla, 24/7 rade, tako da uvek možete nas pozovete za bilo kakvu informaciju koja je u vezi sa poslom ili u vezi sa informisanjem o rizičnim situacijama koje vas mogu uvesti u lanac trgovine ljudima ili uopšte ukoliko imate da nam prijavite neku sumnjivu situaciju koju ste uočili i koja može biti neki od oblika eksploatacije. Hvala što ste bili gošći jutarnjih programa. Hvala vama.